A što je ovo, što je mene snašlo? A donesi taj lavor i uspije vrele vode u njega, čuješ li se ti zborim, ubači so, da raskiša ove papke Crnogorac. Gdje je ovo? Pa u vodu nećeš se nasnifat, bre. Kao da sediš na ušima, ono ti za svaku stvar reći 100 puta, što je to, kakva me jasna šta. Vidi, slušaj, a dok si pod ovim krovom u ovu kuću, a ima da slušaš ka Doberman da izvršavaš naređenje, jel ti jasno? Vidi kakva si, što ti je jadna nebila, obri se, pristoji se, kupit ću ti za 8. mart bik. Ali neću pjerima da se dereš na slovo, bre, gadu jedan masni. Ah, kako su komplikovane ova biće s vaginama i s dojkama, što je to, nama je s penisom mnogo lakše, jedan ne bio. Evo, na primjer, a pišati se, fero ga izvadiš, fenal, sportski, gospodski, džemp, leptiš masno, ispišaš se, zapučiš ga i to, ona mora da se skine jedne pantalone, pa ako nosi huljahopke, pa huljahopke, pa gaćice, pa ako ima tampon, pa taj tampon ima li spojler, ima li auspuh, ima li leptirice, ne ima li leptirice, čuda, jada ne bilo komplikacije, čitava nauka. Ne bi bio biće s vaginom, sluša, pa kad bi me pekli sad, nema tija para. Sa penisom se sjajno slažem. Moj penis dođe recimo kao jedna mala čivavica. A o, 100 jada. Baš tamo.